Moje veliko zadovoljstvo da ćemo ovog jutra govoriti o pošumljavanju, o zelenjavanju, o akciji, o plemenjivanju ove naše životne sredine svih ovih godina. Pratimo šta radi Zeleni ključ i uvek se radujemo kada je po sredi neka nova akcija. Olja, Olivera Milošević je moja gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Dobro jutro, hvala. Evo, dobro. E, ponovo idemo u akciju, ponovo će neko novo drvo da se zasadi, da se oplemeni neki prostor. Jako me raduje ta priča, a priča je više nego ozbiljna, je li tako? Pa jeste. Čim sarađujete sa ozbiljnom kompanijom? Da, sa ozbiljnom kompanijom. Već drugu godinu za redom sarađujemo sa kompanijom Alfa Plam iz Vranja. I naravno to nam je i posebno zadovoljstvo i čast da nas eto tako jedna društveno odgovorna kompanija prepozna kao ekološku, odgovornu, istrajnu, doslednu organizaciju. Prošle godine smo uspeli da ostvarimo saradnju i da na njihov zahtev proširimo aktivnosti radi podizanja, da kažem tako, ekološke svesti stanovništva sadnjom sadnica, odnosno pošumljavanjem goleti koje po preporuci stručnih ljudi iz javnog preduzeća Srbije šume. Znači, ništa na svoju ruku, uvek u saradnji sa institucijama. Evo, možete da vidite ovaj snimak od prošle godine kada smo na obroncima Vlasinskog jezera ispod Čemernika sa drugarima iz organizacije Čuvari Vlasini, mi Zelenog ključa i sa kolegama iz javnog preduzeća Srbije šume. Pošumljavali smo, da kažem, jednu golet, jedan prostor. Imali smo lep pogled na Vlasinsko jezero, jedan onako dobar sunčani novembarski dan. Sadili smo bukvu, sadili smo smrč u okolini Vranja, u selu Vrtogoš. Zatim ovdje u okolini Niša sadili smo divlje jabuke, opet po preporuci stručnih ljudi iz Srbije šuma. Kažem, uvek u saradnji sa institucijama, jer se tako institucionalno i rešavaju ili prevazilaze neki ekološki problemi. Ove godine, opet u saradnji sa kompanijom Alfa Plam, želi smo da malo proširimo aktivnosti, da to ne budu samo akcije sadnje, jer mi simbolično u jednodnevnoj akciji ne možemo da zasadimo sve sadnice koje kupimo, a značajno je da kažem da mi u stvari Srbija šumama doniramo sadnice, u jednodnevnoj akciji posadimo onoliko koliko uspemo toga dana sa volonterima, jer mi zaista nismo ni dovoljno stručni da bismo brzo sadili, to nisu masovne akcije. Jasne, to stvar, ali simbolika, ideja. Simbolika je vrlo značajna i značajno je da kompanija Alfa Plam u stvari pomogne pošumljavanje, pa ću tako kažem, jugoistočne Srbije ovog puta, možda sledeće godine krenemo i malo severnije. Ove godine smo odabrali jedan prostor iznad Surdulice, malo niže ispod Vlasine, a iznad Surdulice. Okolinu Niša na Kameničkom visu posadit ćemo borove, iznad Surdulice sadit ćemo bagrem. I imali smo sada u subotu jednu akciju sa drugarima iz Pokreta Gora na Srbiju u Knjaževcu, pa smo u selu Vlaško polje odabrali 900 kitnjaka, hrast kitnjak smo sadili, uspeli smo jedno 150 sadnica da nas desetak volontera posadi u par sati jednog aktivnog rada. Bio je lep sunčan dan, vetrovit, nažalost vetrovit, pa nas je to malo omelo, ali smo bili na vazduhu u prirodi i nismo ostavili svoj hlad, nego smo ostavili, ja to kažem, zasad za budućnost. Znači, iza nas je puno zasađenog drveća, iza Zelenog ključa i nas volontera. I eto, imamo čime da se ponosimo mi nekako, eto, imamo svoju misiju koju ostvarujemo. Čim se kaže da je bio vetar, primit će se po narodno verovanje. Pa ja se nadam da hoćem. Meni jako raduje, evo sad, pomenuli ste da ste na predlog Srbije šume sadili divlje jabuke. Ja sad obilazim te terene i bio sam više rautova tamo prema Seličevici i vidim kako je ta divlja jabuka lepa i ta divlja jabuka jeste spas i za pticu i za mnoge životinje, pa i nije ni loša ni za putnika namernika. I to je lepa stvar da se razmišlja i u tom pravcu. Tako je, to je bila preporuka između, da kažem, Krujnik na tom prostoru smo sadili divlju jabuku, a ovo ostalo, recimo, kada govorimo o bagremu, svi nam kažu, pa zašto bagrem, on se brzo širi, pa to nije plemenito drvo i tako dalje, međutim, bagrem je dobar zbog erozije. To je na prostorima gde imamo spiranje zemlja, bagrem dobro drži zemlju, a plus je i medonosan. Tako da nije baš, da nije sa razlogom. Sve sadimo i sa razlogom. Sve i tekako ima smisla, Olja, pa mi važimo za državu koja proizvodi najbolji, najčistiji, najzdraviji bagremov med.
I bagremovo drvo, možda se iskoja kaže bure od bagremovog drveta, da, i te kako, da. I kao ogrevno drvo, ali jeste ono ekspanzivno drvo. Ako je sadnja kontrolisana i ako se ovaj, vodi računa o tom, o toj biomasi i ako je to pod kontrolom, i te kako ima smisla. Već je nam opasnost preti od tog kiselog drveta, to znate tako sigurno koje je u ispanziji. Jelašička klisura, sićevačka, u jelašničkoj ga ima puno. Jelašička klisura, užasno. Jest. I ono ekspanzivno i meni... Pa na uštrb drugih, druge vegetacije zauzima prostor. Uništavaju drugu vegetaciju one. Ali dobro, borit ćemo se, postoji preporuka Zavod za zaštitu prirode da gde može da se, onako, ne odjednom, ali uništava tog kiselog. Mislim, obavezno trebam da pomenem i Zavod za zaštitu prirode Srbije, jer oni izdaju uslove, tako da Srbija šume sarađuju sa Zavodom, a mi smo tu između, tako da uvek sve što radimo upoznati su i jedni i drugi. Opet, kažem, te procedure koje su zakonske uvek ispoštujemo i ove godine smo hteli da malo aktivnosti proširimo, da im damo i na edukativnom i kreativnom karakteru. Pa smo otvorili likovni konkurs za osnovce u Svrljigu, Knjaževcu, Nišu i Vranju. Tako da su deca i mladi u osnovnim školama imali likovni izazov, da tako kažem. Tema je bila Šuma Blista, kao što se i projekat zove. Projekat se zove Šuma Blista. I hteli smo da nam najmlađi prikažu šumu onako kako je zamišljaju, u najboljem svetlu. Znači, ne secite, ne uništavajte, već u najboljem svetlu. Stiglo je, ja sam bila skromna pa sam kazala preko 200 radova, onako kad sam pogledala gomilu radova, međutim, bilo je tu preko 400 radova. I onda nam je bilo prosto žao da ne nagradimo što više dece, jer smo trebali da svaki grad odnese prvu, drugu i treću nagradu od prvog do četvrtog razreda i od petog do osmog. Međutim, mi smo se potrudili da svaka škola ima prvo, drugo, treće mesto od prvog do četvrtog i od petog do osmog razreda. Osnovce smo obradovali rančevima, majicama, kačketima sa namerom da što više vremena provodu u prirodi i da upravo budu u šumama koje blistaju i da brinu i da vole prirodu i svoje okruženje. Radovi su bili izuzetni. Najbolje smo, da kažem opet, najbolje po mišljenju žirija nagradili i kompanija Alfa Plam će te radove iskoristiti u neke propagandne svrhe, a radovi su zaista lepi. I ostalo je da ovih dana još, ako to vremenski uslovi dozvole što pre, odradimo sadnje iznad Surdulice, ovdje u okolini Niša, ali i da posadimo drveće u školskim dvorištima. Prosto hteli smo i škole da nekako malo podstaknemo da obnove svoje dvorište, da obnove nekim novim stablima, da možda poseku stara. I evo, danas nam stižu sadnice iz jednog rasadnika. Biće tu jasena, biće tu četinara, platana, znači pčelica, odnosno ne pčelica, nego preškolska ustanova u Svrljigu, osnovna škola u Svrljigu, jedna škola u Knjaževcu, tri u Nišu i jedna u Vranju. Dobit će 30-ak sadnica lišćara i četinara. Zasadit ćemo ih zajedno sa upravama škola, sa dečicom, tako da će to biti još jedan, kažem, edukativan karakter ovog projekta. To je jedini način da sačuvamo prirodu, sačuvamo šume, sve ono što uništavamo svih ovih decenija ovde, ne samo na jugu Srbije, u čitavoj Srbiji. Jedina priča i kada govorimo o komunalnoj higijeni, kada govorimo o odnosu prema životnoj sredini, je da upravo sa decom radimo. Od malih nogu raditi na formiranju ekološke svesti, kulture, preko dece uticati na odrasle, i to jeste jedan dobar model, ali pre svega kroz obrazovanje koje će biti, mislim, onako stalno, ne kroz van nastavne aktivnosti kojih je uvek malo i nedovoljno da bi taj efekat ostao trajno. Ja sam ponela evo sad sa sobom jednu majicu i mi ćemo tebi, Žiko, da je poklonimo. Pa ćeš ti kad šetaš i obilaziš okolinu Niša. To tri XL. Pa ne, bit će ti možda izazov da malo smršaš. Eto, ovo je L. I bit će ti dobro sigurno. Eto, tako, šuma raste, šuma blistala, kuku, tako smo mi nekad, evo, baš mi je drago, šuma blista. A jako mi je drago, Olivera, da svih ovih godina slušam te priče o aktivnostima zelenog ključa i malenkost moja i ova televizija nastavit će da prati sve što radite kao što je to radila i do sada. Hvala vam na tome i samo da napomenemo da naši gledalci se tako povremeno makar pitaju i razmisle o tome koliko je lako uništiti jedno drvo, a koliko je vremena potrebno jednom drvetu da od jedne male sadnice od 30 cm ili metar i po ove drvoredne za školska dvorišta i parkove porastu u jedno veliko drvo koje će punim kapacitetom čistiti vazduh, davati hlad i možda neku urbanu estetiku. Moja supruga kaže, najgori mogući zvuk koji
mogu da čujem, nije zvuk usisivača, već zvuk motora na testere. Jeste, hvala ti, Olivera.